Evo, susret dečje nedelje učiteljice Snežana. Vi ste član organizacije Prijatelji dece. I u subotu zvanično krećemo sa ovom velikom manifestacijom čitava nedelja. Biće tu dosta interesantnih i predstava i organizacije sa decom, sa roditeljima. Evo, ajmo na početku da kažemo kako je tekao tok organizacije dečje nedelje. Mi imamo standardnu šemu po kojoj radimo svake godine, tako što čitave nedelje imamo aktivnosti koje podelimo po školama, takođe su uključene predškolska ustanova i visoka škola strukovnih studija. Nama se priključuje i plesni klub Fortuna, koji u subotu praktično najavljuje dečju nedelju. U susret dečjoj nedelji deca Pirota kroz igru i pesmu i kolažni program radi jedan humanitarni koncert u sali Visoke škole strukovnih studija. Realizatori ove manifestacije su Plesni klub Fortuna u saradnji sa svim osnovnim školama, sa predškolskom ustanovom Čikajava Zmaj i sa školom Mladost. Cela manifestacija, cela priredba u stvari je humanitarnog karaktera, gde se za jednog bolesnog dečaka, našeg sugrađanina, sakupljaju novčana sredstva koja će, nadamo se, pomoći u njegovom lečenju. U ponedeljak deca će se družiti u prepodnevnim satima sa predsednikom opštine, njemu pokazati ono što znaju, takođe malo razgovarati sa njim, postaviti mu neka pitanja koja samo deca mogu da smisle tako zanimljivo. Zatim u školi Sveti Sava imamo aktivnost kroz bajku i stvaralaštvo u Dečije carstvo, to je jedna pozorišna predstava. Utorak je dan kada će škola Mladost otvoriti vrata za roditelje i zajedno sa njima i sa decom radit će sportske aktivnosti u skladu sa motom Dečije nedelje podrška porodici, najbolja podrška deci. U večernjim satima, u 7 sati, galerija Čedomir Krstić, otvaranje dečje izložbe, dečje likovno stvaralaštvo. U sredu je dan za dobrotu, poseta dečjem odeljenju, obilazak bolesne dece. Deca iz škole Mladost su pripremila poklone za tu bolesnu decu jer su sašili posteljine za dečje odeljenje, što će ih, pretpostavljam, posebno obradovati i malo im, eto, olakšati te dane kada su u bolnici. Zatim, u školi 8. septembar, takođe u sredu, scenski prikaz Kada srce zaigra. Četvrtak je dan za edukaciju, kada se u školi Duša Radović realizuje javni čas muzike pod nazivom Osveženje. Tu se takođe uključuju roditelji, dakle, zajedno deca, roditelji, učiteljice, takođe se uključuju i uključuje se sekcija škole gitare iz Doma kulture, gde će deca osnovnoškolskog uzrasta nama pomoći, tako što će zajedno sa nama pevati i svirati. U petak je dan kada će deca i roditelji iz predškolske ustanove Čikajava Zmaj baviti se malo sportskim aktivnostima i istaći šta je to fair play. U školi Vuk Karadžić u petak takođe književno veče, gde će se promovisati dečje stvaralaštvo, nagrađeni likovni literarni radovi će biti objavljeni u jednoj brošuri. Likovni literarni konkurs je takođe povodom Dečije nedelje, rađen na temu Dečije nedelje ovogodišnji. I subota i nedelja su dani kada deca treba da budu sa porodicom, da idu u šetnje, na druženja, da provedu to prijatno vreme u porodici. E sada, ako uporedimo sa prošlom godinom, ajmo na kraju da kažemo i to ko je učestvovao sve, da li ste jednako vi kao nastavni kadar, onda vaša deca i njihovi roditelji u organizaciji čitave ove manifestacije, ili je to ipak veća obaveza bila na vama koji radite sa decom i na deci koja će to da realizuju, i šta možemo da očekujemo ove godine? Hoće li manifestacija biti bogatija, šarenolikija u odnosu na prethodnu godinu? Čini mi se da je ove godine, naravno s obzirom na moto Dečje nedelje, gde treba uključiti porodicu u čitavu ovu manifestaciju, pozvati roditelje u školu da dođu da zajedno sa svojom decom, a našim učenicima i sa nama prosvetnim radnicima provedu vreme da se zajedno igraju, da se druže, da zajedno pevaju, da zajedno glume.
To je možda novo u odnosu na prošlogodišnju dečju nedelju, jer se roditelji više uključuju, a nama to zaista jeste cilj.